Koja je greška? Nevena!
je znanje zastupnika za predstavnika nacionalnog vijeća, davaju mišljenje školskom odboru o izboru kandidata direktora škole po završnom konkursu i tekuća pitanja. Napomenu za ovu sjednicu, ovoj sjednici biti su i radnici škole iz razloga važnosti dnevnog reda. Ja sam mislila da provjerim koji je kućni čak, da vidimo koliko nas ima, da je dobro znamo možemo da provjerimo odlučivanja, pa ću onda da krenem sa dnevnim redom. Sanja Šure, Ana Pijanović, Navi Zaošković, Ružna, Nada, Vladanka je tu, Aleksandra, Toru, Kenana je tu, vidjela sam, Miševićana je tu, Nermina je tu, Katarina, nekako sam se vidjela, Ljudi se vidjela, Jared, Ljudi, Kuda je negdje, Kuć Natiša je tu, Neruda je tu, negdje sam je primetila, Maja Svetlana je bolesna, ona je opredana odbitna, Radi Ljubica, Šahović, Radi sam kolege sam vidjela, Rodić Damir je tu, Šupić Đoko tu, Dalibor je ušao upravo, Algarević Faru, Tomašević Boca, Filipo Čekin, Jedinović Mure, Baritarević Nazimo, Miran Vidjela, Milana je tu, Natalija je tu, Ljubović Slavita je tu, Rodić Bajran je tu, Jelić Mirović je tu, Mrdar Bakić je tu, Nataša Tijanović je tu, Mandić Ibro nije, Kupić Amel nije, Kataranić Nermin je tu, Ješpra Teri tu, Ivan Branislav je tu, Vučević Danica je tu, Dražin Namela je tu, Nevena je tu, Kulić Dragan je tu, Kušević Bela je tu, Kolović Nežana je ima slučaj opravdana odlična, Kijana Srećna Pole je tu, Alisavnić Rada, Ujenović Nanka, vidjela sam je, Siković Jelena je tu, Barekarević Čabila je tu, Mirović Saja, tu, Ljubić Nataša je tu, Kušica Dara je tu, Dragotinović Vladan, kolega nije, Matović Žana nije, Pavlo Salmir, i oni nas kolega nije tu, Kojna je tu, Dejan Dragan je tu, Dejan tu, Čedomir Matović je tu, Mirović je tu, Kušić Mirac, Kristina Danica je tu, Milanka Pejović je tu, Nada Matović je tu, Dragan Koković je tu, Željko Tijanović je tu, Gorica Majević, Kristina Zorica Divac je tu, Tanja Tijanović je tu, Zoran Seder, vidimo slušati. Bosa Bojaković je nakon. Celokupno 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kolega. Policija je nakon 8 od 69. Znači, vi ste 61. Zajedno sam. Ja nemam pravo i sve što je 69. Ja ću još kratko, vraćamo na dnevni red trajnih zastupnika za predsjedniče sjednice. Prethodna sjednica nastavničkog vijeća održana 11. septembra 2020. godine. Na svoj sjednici smo usvojili zaključke prethodne sjednice, razmotrili svoj izvještaj o radu škole za školsku 19-20 godinu, razmotrili svoj godišnji plan rada škole za školsku 20-21. Razmotrili svoj aneks školskog programa, dogovorili se oko osiguranja ishrane i planiranja učenika za biblioteku i pod tehničkim pitanjima razgovaralo se o vođenju elektronskog dnevnika, način istinja online nastave i radu na platformi, također studentskom bazu, studentskom bazu nađe uskoro po primjeti još ne. Ima potrebi samo nekako zaključiti? Ne. Sada na glasanje zaključiti. Dobrodošli smo da spustim da budu da druga tačka dnevnog reda davanje mišljenja školskom odboru
i objasniti svu proceduru. Neka molim vas slijedni kolege upoznati i dati jednu informaciju o Krišćevoj prijeli klasičnom konkursu za izbor direktora škole. U skladu s odlukom školskog odbora osnovne škole Milosavljević Prijepolje od 7. septembra 2020. godine raspisan je konkurs za izbor direktora škole za mandatni period od 4 godine. Konkurs za izbor direktora škole objavljen je u listu poslovi od 23. septembra 2020. godine. Blagovremeno prijavu praktičnom konkursu upoznala je Dana Cviković, sadašnji direktor škole, čuvanik profesor tehnike i informatike. Kandidat je priložio sve dokaze praćenja konkursom i ispunjava uslove konkursa. Na osnovu člana 123 zakona o osnovnom sistemu obrazovanja i vaspitanja i člana 77 statuta škole, mišljenje školskom odboru daje nastavničko veće na posebnoj sednici kojoj prisustuju svi zaposleni i koji se izjašnjavaju kandidate tajnim izjašnjavanjem. Postupak tajnog izjašnjavanja nastavničkog veća za davanje mišljenja školskom odboru provodi komisija koju čine predsjednik i 2 člana. Sabina Rodić, pedagog škole, Mirović Bijelić, nastavnice i tehnologije i Nevena Vidić, nastavnik razredne nastave. I ovaj sastav ću da vam malo pojasnim. U zakonu lepo se kaže da komisiju čine 3 predstavnika. Jedan iz reda van nastavnog osoblja, jedan iz reda nastavnika razredne nastave i jedan iz reda predmetne nastave. Komisiju imenovalo školski odbor. Zadatak komisije je da sprovede postupak tajnog izjašnjavanja, sakrije zapisnik i saopšti rezultate tajnog izjašnjavanja, na osnovu kojeg će nastavničko veće utvrditi rezultate izjašnjavanja i dati svoje mišljenje. Pravo na tajno izjašnjavanje za direktora škole imaju svi zaposleni koji se nalaze u radnom odnosu na dan 14.10.2020. godine, izuzev direktora škole Tanje Cviković, koja saziva i rukovodi sjednicom nastavničkog veća bez prava odlučivanja. Na današnji dan ima 69 zaposlenih radnika u školi koji imaju pravo izjašnjavanja. Od tog broja 69 ljude su morali ljude koji su došli iz opravdanih razloga, tako da ja pozivam komisiju Kada ne stiglo? komisija da preda od nas, od mene, da preumete ove glasnice i jedice, spisak i još nešto da najbolje bi bolje bilo da se ima počeo policava komisije pravo da kako vrši odluku, tako da dolaze za glasati institucijama. Tako ubacili glasati instituciju da se potpišu pravnici, da ne bismo stavili pušku. Ja
A ne se ne zaključiti. Trebao si mu reći na vrijeme. Sad su reći. Što mašinerija radi? Što mašinerija radi? Čeka. Ti kad treba reći.
Grazie.
ja sam poslao e-mail odmjenski sa nama kako će biti ocjenjeni učenici likovnog i šta im je obaveza. Znači, to mora da se uvaži. Znači, ja tražim da oni postave radove i danas sam im rekao i recimo svaki dan pre ocenjivanja koje sam im isto zakazao, kad kao grupa dolaze na čas, pre 14 mjeseca. Znači, ako to neće da urade na internetu, to će im utjecati na ocenu. Upoznati od prvog dana i ja sad koristim priliku posle određenske starešine ovdje na sedmici da to ponovim. Znači, stvarno bude li posle neki, znači, ja sam rekao učenicima, mogu da prijave ako ne hoće za ocenu, modul platforma se lako proveri da li imaju postavljeni rad ili nemaju, znači ono što rade u školi je u školi, to je naravno isto sve računam i na času će dobiti ocenu koju će pisati. Znači ako se ovo ne bude postavljalo, što sam ja odlučio, ja stavljam. Ne znam što da kažem. Evo, ja sam rekao. Ja moram, znači, sad da iskoristim priliku da odgovorim. Sve je to meni jasno. Znači, da oni imaju pravo i da ostali nastavnici imaju pravo, ne znam, matematika, srpski ili bilo koji predmet, to je potpuno pravo, znači, učenik radi na platformi i... Mogu da čitam Facebook, nije mi uopšte zabran. Mogu! Možeš da me kazniš, možeš da me kazniš, slobodno, evo. Telefon mogu da zaključavam, evo, neću da ga isključujem. Znači, svako ima pravo da proveri znanje učenika da li se slaže sa onim što je na platformi. Ja predajem likovno. Onda se traži i opcija da se doda rad, da svako ko hoće od ministarstva, od školske uprave dođe proveri taj modul, da li to ne ispunili svoju obavezu na internetu. Da mi donose rad od kuće, da kažu da ne mogu. Onda ovi učenici koji postave, znači oni su budali glupi. Znači, stvarno ja to neću da trpim. Znači, ne da neću da trpim, nego neću, rekao sam im, radove kući slikaju, postavljaju ako hoće, ako neće. Ja ih uvažiti neću. Ako ćeš ti da ih uvažiš, ili da se žališ na moj rad, izvoli slobodno, onda neki uzme neko drugi pa neki pregleda, ja neću. Ja kažem da sam odlučio tako da bude, a ako tako neće biti, znači možeš da se žališ slobodno na moj rad. I ti ostao. Ti možeš da koristiš platformu za formativno ocjenjivanje, da učenik, da vidiš šta učenik radi, da pratiš njegov rad. Ali konačno ocenu moraš dati u školi na osnovu radova koje je učenik imao. Ja još jednom da ponovim. Poslao sam e-mail, ponovo ponavljam. Njihove obaveze na internetu da postave radove gdje nisu bili u školi te nedelje, to je taj zadatak, gdje nisu kao grupa bili, i to im je pola nastave koja je isto škola, kao što je pola nastave ovdje u školi. Ta druga polovina nastave koja je ovdje u školi, tu su im radovi u bloku. Radovi postavljeni na internet koji svako može da proveri, da li su, znači kad su postavljeni njihov rad, ulaze zajedno u ocenu koja će im biti saopštena na času. Da donose radove od kuće, a ne postavljaju na platformi, to ne može. Pa iz razloga zato što je ministarstvo uvelo platformu, to je internet nastavu kao pola škole. Ali ulazi im zajedno i internet rad i rad u školi daje zajedno ocenu na času. Ok, sve to ja stojim iz onoga što sam rekla da će formativno ocjenjivanje platforma, sumativno škola, pročitajte šta znači koje ocjenjivanje, ne možete isključiti radove za platforme, ne možete isključiti iz ocjenjivanja, znači to je jednostavno, odnosno radove koje nisu postavljene na platformu ne možete isključiti iz ocjenjivanja. E pa onda, znači, ovi učenici koji postavljaju da im kažem da više ne postavljaju, nek donose svi radove u školu.
Ja ću onda postavljati zadatke kao što postavljam, a oni nek donosi radove u školu. Kako ti je najbolje? Pa ja ne znam zašto sam... Ja samo da završim, brzo ću. Znači, meni je nastavnik Miroljub Bijelić, kada sam tek počeo da radim na Moodlu kao svi, postavio sam zadatke na lekciji. Onda mi je, jel tako bilo Bijelić, onda sam mi rekao da oni ne mogu da postave rad i da sve to prebacim na zadatak. Ja sam počeo da prebacujem na zadatak. Na zadatku postoji opcija dodaj rad. Znači, ja opet ponavljam, ministarstvo uvelo ovu internet nastavu, znači, po onome kako sam bio na seminaru prošle godine i ostale kolege iz drugih predmeta, mi idemo ka digitalnoj nastavi sve više, znači, i u normalnim okolnostima će se tražiti digitalni, to jest neka platforma kao dodatni rad. Ali što se mene tiče, ja mogu i tako, ali nemojte posle da mi tražite, da to sve bude, da oni postavljaju sve na platformi ili da se traži nešto treće. Znači, evo, nek donesu radove od kuće, a ne znam samo koja je svrha, ako već postoji, znači, dodavanje rada. Ali čija je procena na kraju? Tvoja ili nekog drugog nedeljskog starešina ili moja? Čija je procena u ovom slučaju za likom? Pa moja. Pa ja pričam šta sam... To je pojenta platforme, nije pojenta platforme da mi najbolje ocjenjujemo, pojenta je da formativno ocjenimo, da pratimo aktivnost učenika i da radimo formativno ocjenjivanje. To je pojenta rada na platformi. Nije pojenta rada da djecu proveravamo na platformi. Bar u ovoj situaciji. Pa ja se izvinjam, ova situacija nije situacija iz marta meseca kada smo tek počeli sve i kada je i ministar izašao i rekao da smo svi zatečeni. Znači, ovo je planirano od strane ministarstva. Što meni tiče, znači, ja ću ih oceniti i tako, nije problem. Ali, bude li, znači, samo još jedna promjena, znači, oko ove platforme ili bilo čega, znači, ja se neću slagati, znači, ne možemo početi ovako, pa završiti ovako, pa onako. Znači, ovo je uticaj na moj rad, ali nema veze, ja ću pristati. Ne, ovo je uticaj na moj rad, ali pristaću. Znači, ja sam poslao e-mail stoji zvanično, znači, kako sam rešio da ih ocenim, ovako ću ih sad oceniti, ali sljedeći put da vidim samo šta će bude sljedeći izgovor i razlog za... Pa ne branim ja nikome, ali tako nemoj da razgovaraš sa mnom. Znači, ja sam iskoristio svoje pravo da pričam.
bilo je učenika koji morali ulagati u izdvajanje, koji nemaju stručnih pitanja. Dakle, nemaju javljeni slučajnik koji mi je rekao da je sve radi da predao nastavniku, da su mi školi i šta on sad radi, da li mi traži da ih slika, pa da ih ponovo predali u školi, pa da ih ponovo ajši na platformu, i smo rekao zaista puno mogu da govori, da treba da se oprati nastavniku, ako ih predao, da onda moj nastavnik vraća, pa da ih on slikava, pa da ih opet posluje na način. Tako da ja prosto molim kolegu da ih uzme u obzir da od 19 učenika, to je mnogo dnevno, ako imamo u svima da nema nije, ima djece koja nemaju interneta, koja nemaju uređaja, koji da prosto nije moguće taj zakon isključivo na platformu. Ja moram samo kratko da odgovorim. Na jednoj od prošlih sednica ja sam direktorici ovdje rekao da ima učenika koji nemaju ni telefon, ni računar i da se o tome vodi računar. Ja znam odličnu situaciju i o Marini Tošić i o drugima, ali evo bilo je prije 2 nedelje da će ona doneti Miroljubu Bijeliću telefon da pogleda. Ja sam je kad su imali čas jučer pitao jesi li, ona ćuti, na kraju rekla da nije. Ja sam rekao, jučer je bio utorak, Bijelić ti si bio ušao na moj poziv i pričali smo i sa Marinom i sa Silvijom Popadić, jer isto imala neki problem oko postavljanja. I to treba da mi kažete, znači svaki dan ako imate neki problem, a ne da sad ispadne da sam ja neki ovdje teror vršim nad djecom. Ja sam mi rekao šta je ovo što sam malo sve govorio, sad, znači nije problem, nek donesu te radove, ajde da vidim i to da li će doneti te radove. Na kraju će biti, kad bude ocenjivanje, da neće doneti ni te radove, niti će ih imati. Pa ne, ali će posle biti što je, poslije neki odljeski starešina, ja tačno vidim na odljeskom veću reći, što je učenik dobio, ne znam, 4 i 3. Znači, ja govorim o nastavi, a ne govorim sad o nečemu što tražim nešto što sam ja izmislio. Znači, sve radim onako kako je po propisima, kako je ministarstvo predvidjelo, znači radim na platformi, tražim od njih da to rade, sad ću prihvatiti i te radove njihove kuće, ali da vidim samo šta će da donesu i kako će to da bude. Znači, stvarno, znači čekam sednicu odljenskog veća da vidim žalbu koja će opet biti samo o likovnom, o meni, a u drugim predmetima nastavi neće sigurno. Mogao sam rekao da sam se snima, ali da se oni neke obrate, ko može da se slika, kao ove ima problem, ko nema, ne ja da se bavim time, ja ne znam, molim, evo, ja ću kratko. Znači, ja sam u e-mailu koji sam poslao svim odeljenskim starešinama, ne samo tebi, Kuveljić Katarina, i direktorici, samo, pa evo, kratko ću. Znači, tamo sam napomenuo da im to pričam od prvog dana sve što sam napisao. Da im to svaki čas pričam, dok oni radi da im to pričam. A moja je dužnost bila da i vas dodatno informišem, da ne bude posle, mi nismo znali ili ne znam šta. Znači, upoznati su učenici sa svim tim što je pisalo u e-mailu. Znači, ja sam s te strane, znači, vas sve informisao da ne bude posle, mi nismo znali, mi ili ne znam ko ili šta. Ja nisam tu kao radnik srećna da se nećemo biti posao da pričam kako će raditi na likovnom, engleskom, ruskom i ne znam čemu. Ja sam stvarno nezadovoljna radom naših učenika. Da li su mi ljudi svjesni da rade djeci ništa ne znam? Ništa ne znam. I da rade a ne ovdje da jesti tu njima ovakvi moći. Šta treba raditi srednjim nastavim, šta treba raditi radnik srećna. Treba se pozabavimo da stvarno nešto postigne. Ja sam evo imala prve kontrolne veze, ljudi. Ne da ja sebi nešto pravdam i pričam. Na tvoj platformi sam to svako može provjeriti, dala pripremu u svakom razredu. Te iste zadatke dala na kontrolnom, sam promijenila brojeve.
Ja samo pišem jedan ili eventualno dva. Nema niče ljudi, jesmo mi sveti čemu ovo govorimo, šta je ovo? Ovo je najveći naš problem. A neko da li je rekao neko ovo ili je rekao ono, treba li ta platforma valjda nama služi da nam djeca postignu što bolje uspjeti. Ja se slažem, imam i ja lično problema, ako nemam strujke, nemam internete, imam milion problema, ali se trudim koliko god mogu da im pomogne. Ima stvarno djece, ja tu apelovala s te strane, da im kažu da moraju da prate onih dana kad nisu u školi. Ima neka djeca koja je onih dana kad su u školi prate šta se radi ako su bila tu. Ima onih koji apsolutno, oni se shvatili od 15. marta da oni ti dana nisu u školi, da oni nemaju mikrofona, da su prema školi, da će napraviti dvojicu imati matematiku i nije bitno mogu dvojicu imati završite školu i pratiti priče. Ja mislim da bi time trebala da se dogavaju, a ja kao razvoj srećna, evo ja, to znam koji su ponavljam, ja mogu da ostavim to odjeljenje, ja mogu da učem na učenike ni za likovno, ni za bilo koji predmet, da mogu prvo svoj odjeljenje u koje ulazim, a žabati. Ja kao razvoj srećna da ja ima nešto nametiti kako se da ponašati ovdje i ovdje. Svako ko može bolje, pripustim 5 odjeljenja, ništa nemam protiv. A žabati imaju kolega koji nemaju odjeljenje, mogu da dolazu prvo i kolega likovno kako hoće. Evo, ja ću kratko jer sam pomenut sam kratko, samo da ne bude da opet da sam ja slao pojedinim odjeljenjskim starešinama, ja sam svakoga informisao odjeljenjskog starešinu da posle ne bude na sednici odjeljenjskog veća posle 3-mesečja zašto sam dao ocenu i kako i tako dalje. Znači, pa ako je jasno, ja znam što se proziva. Pa nije baš tako, ajde. Svi se ovako trebaju ovo ispred maksimalno. Sve da sam ovo što nam pričati, sve da sam stvarno nikakvog znanja. Ali to je cijelo sve, to je samo Evo, da poveđem ovo priču kolega Žaban, za malo koja nastala i ovoga sve kolegica Sanja Žaban. Prati koliko prati na ulici. I to će biti formativna ocena na aktivnost i ući će u njegov proces u konačnom sudu. Mislim da je to rešenje za sve. Znači, ne možete to, ako to, a možemo sve biti, onda ćemo prvo ovako da ih natjeramo uprkos ovom i uprkos. Stvarno sam nešto rekao, strašno se dao preko. Da ih natjeramo na radi. Ako to grad nisu, imaju priliku kao ima druga djeca da pogledaju šta je ovo. A svi se trudimo za nešto tako. I upravo se ovo dešava. Djeca koja radi u školi, ona dođe u kući, pogledaju šta je ovo. Konkretno ja uvijek napišem neku rečenicu više i nešto drugačije. Znači, mislim da je to jedno od rješenja prilaženja koliko plaću i mislim da onda neki problema. To se nešto dobro, sad. Evo, ja ću kratko, mogu. Jel imam ja pravo? Pa dobro, nemoj ajde. Ovdje smo na sednici. Ako ćemo tako ajde, onda ajde na ulicu. Pa ćemo tako pričati.
Znači imam pravo da pričam, imam pravo. Daj mi otkaz, pa onda ću izaći, nemam pravo. Ja ti jasno. Znači imam pravo da vičem, hoću da budem, hoću da govorim. Bro, ne, samo, pa dobro, ti idi u kafanu pa tako pričaj s nekim, sa mnom nećeš, budi siguran. Ovdje vam govorim odeljenske starešine, jeste tu svi? Ne, pa čekaj, moram da se proderem jer niko neće sluša. Onda prenesite učenicima, nek donesu radove da ovo ništa ne vredi što sam ja do sad govorio. Dobro, pa dobro, kad bude ocenjivanje, bit će problem. Pa nije, ali nemoj da bude pitanja oko ocena, samo nek mi neko prozove oko ocene, izvoli. Čekam sednicu odjeljenskog veća, ja čekam sednicu odjeljenskog veća i moćeš li tako pričati. Samo. Dajte se potrudimo, da ih maksimalno motivišemo i animiramo, da djeca što više rade. Dajte se potrudimo, da ovo ovakvo stanje doprinese samo znanju učenika, da mi negdje ovo pospješimo. Imamo kvalitet, imamo znanje, radimo, vrijedimo, hoćemo. Znači, treba da se posvojimo naše kolekcije. Dajte samo to da pokrenemo, da se to vidi. Da to bude vidljivo kroz znanje učenika. Još jedna ključna stvar. Djeca, kako god da slušaju nastavu ocjenjivanja u školi, platforma služi da učenici koji nisu u školi vide šta je rađeno, da nastavnik proprati formativno aktivnost učenika. I tu je neke kraj, da vidjet ćemo kako ćemo se u ovom propisničkom pošti na koji način će biti ovo ocjenjeno. Ja se nadam kad učenici malo shvate kad vide ocjene i kad shvate da nisu bili dovoljno angažovani, da će im možda to pospješiti da budu angažovani. Prosto nemamo načina drugačije da im kažemo, moramo im govoriti na času da mi časti niste ulazili, proveravamo se, napominjati, opominjati i sve ostalo. Ali otprilike za učenike u naš mentalni sklop još uvijek ključna ocjena i ocjena negdje mu daje prvi, da kažem, prvu informaciju u smislu da li to odgovara ili ne odgovara. Ako mi ne odgovara, ja ću poslušati, ako ne odgovara, kao što je bilo i da kažem u nekim regularnim uslovima, u nekoj normalnoj nastavi koja je bila do sada. Imali ste učenika koji su dolazili u školu, ne znaju ni oni neko što su došli. Imate učenika koji rade više i kući traže i istražuju svaki dan imaju neko novo pitanje pred pitanje. Takvih ima i sad, takvih će biti i uvijek. To je nešto što je normalno što je u skladu sa nečim uzam. To je neka moja ključna rečenica u svemu. Svi dođe ne pravo spektakle. Znači da će taj praksa da bude, ona čak da se zna da što ime za to. Evo, kolega rekao, malo te je govorio rečenicu, jako se radili u njemu školi. Znači, jasno je tako nijansu ima kako i na koji način. Se mogu samo dvije rečenice. Ajde, možeš imam još nešto da kažem, se ne podržava. Ali ja prosto ne mogu da verujem o čemu pričamo mi pola sata o likovnoj, koliko glavni predmet u školi i šta je, o čemu se radi ovdje. Djeca ne znaju tablicu množenja, mi sad o likovnom, kako se ja pitao, ne postoji nikako taj predmet. Ali sad, niko me ne pita, ali to je prosto. Pa ne pita mi niko, ali čekam. Pa imam još nastavnika ovdje i problema za tom jednom za platformom likovno. Šta je to? Važno je svaki, slažem se ja. Ali ne možemo samo likovno pričati, brate. A imamo još koji predmet da pričamo. Pričam ja o svojim problemima, o troje đaka što imam po odeljenju, o ne smijem u stavu, ne smijem loptu, imamo još problema i mi. Pa šta, pa ne možemo sad probleme... Ja sam malo prije u ovom nakupu rekla, mnogo stvari vas svetu na škole. Stabilnost, jednakost, saradljivost. Sve je negdje kvalitet u smislu obrazovanja, stručnosti,
rada. Sve je negdje na poprilično visokom nivou moje kategorice. I kategorica mnogih ljudi koji nisu radili naše škole, koji su roditelji, jer se susrećem svakodnevno sa našim roditeljima, susrećem se svakodnevno sa ljudima koji nisu ni roditelji, ali imaju informacije, imamo rezultate rada, imamo rezultate takmičenja, imamo mnogo stvari koje karakterišu vrednim radnim uspešnim kolektivom koji ima veoma veliki kvalitet. I određene rezultate učenika nastavili su osnovno. Upravo to. To je nešto što je. Kolektiv i saradnje. Ono što ja želim da kažem nakon svega ovoga, moje pitanje, zašto se školskoj upravi i ministarstvu šalju mailovi koji diskredituju sve ovo što ja radim? To je moje pitanje, jer očigledno ne se svi ovako kao ja i kao neke kolege koji su javile u trenutku na komentar. Ja prosto želim da vas upoznam, kolegica pozivala na razgovor, nije želela da dođe na razgovor, sa njim obavim ovaj razgovor, rekao mi je doslovno da što imaš pažnje na nastavničkom vijeću. Evo ja sad upravo imam nešto da kažem i to ću da kažem pred nastavničkim vijećem, pošto jer samo tako mora. Ono što je je zaista da se u mailu koji je upućen kabinet ministra, nakon toga prosvetne školskoj upravi u gradu rada na uvid, iznose neke stvari koje su apsolutno neistinite. Ja ću prvo da pročitam, da ću da čujem šta vi mislite o tome, a ja na sve ovo što ću da pročitam, na svakom priliku koji me ovde, ja imam zašto je nije, zašto nije. U mailu koje je kolega Šaković poslao 6. oktobra na adresu kabineta ministra stoji ovako. Od uvođenja obaveznog dnevnika ove školske godine nije bilo dodatno obuke jer škola koja radi ima listu kao projekat školske 18.9. I zanima me samo da krenemo s nastaviti šta je razlog koji je protiv kolegu, da kažem, namreo da mi napiše ovome zanima. Iste školske 18.19. od dnevnika imali smo faktično zvani papir dnevnika i dnevnik pođen samo upisivanje sastava i odbora. Od početka ove školske godine sve se u školi olako shvata i radi. Ja sam pratio svoj imao sastava, ali sam nekada mnogi nastavnici uopšte ne ispituju svoje sastave, učenici pojedini grupe će ispitati svoje odštampa na papiru, nastavno nisu prisutni u tačnom broju, jer se posle pojmanih spiskova i grupa došlo od prelaska pojedinih učenika u suprotne grupe. Desilo se da vidim da su pojedini učenici više puta, više dana, upitan taj dan u drugim časovima u izostanak, ja su kod mene bili prisutni isti dan u času, a u osnovu celo se ne bili u školi. Ja sam to sve rekao direktorci koja je to trebala da provjeri, ona je rekla da nije nadležna, već da su nadležne određene starešine, koji da niko ne kontroliše, a i ne želi i da njih u školi nema potrebe. Ja bih se skoro školskoj upravi ne objasnilo umanjenje plate davno u primjenju studenta 1000 dinara i olako shvatanje od strane određene starešine nastavne razine, gde učenici u malom broju potrebi razlog životne kulture na platformu izmužu koju je odala škola. Odgovor školskoj upravi učitelja negativno i opet sam jako mnogo obrazovanja stručnosti s prozima i napada što sam ja okarakterisao posle prijavljivanja svih školskih godina podršku neradnu nestručnosti i kriminalnim radima škole u kojoj radim u tajni školskoj upravi. Danas sam napadu i nekako sam se opođa nastavnici istori razloga šansika, ne zašto nisam uzela pravilna čas u red dnevni za prvo polugodišnju i cijelu školsku godinu, jako sam to ostavila kao sporednu stvar u odnosu na druge važne fakultete obaveze. Isto upisivanje planirane časa u red dnevni svih predmeta i njega obrane rodinskih starešina, što je nesigurno, a ne znam da do škola nastavnici svoj tehnički, stvarno ne bude. Ali i ovaj veliki napad bio podrška cele škola, naravno ono što će mi školsko upravo učiti s zadovoljstvom identitirati kao nerad i nevođenje pedagoške agencije i slično. Direktorica sam poslala mail opomenula je da njeno pravo da me kazni, ali da to bude dokumentovano, inače drugačije biti zakon. Ovako, kako oni žele u školi da rade, da bi prešeći po hodnicima da pripadaju učionica, to su rade od početka školske godine svaki dan i nastavnici iz direktorica, znamo da čitanje rasporeda i ulazak u čitu da je nastavu jedni i slično, a sa jednim ciljem da se onaj čas da učenici postave u pažnju, ja objašnjavam ono što je bitno za cijelu nastavu,
nakon školske godine. Snima današnji nakon, da na mene ćete dobiti kod koji se ne služi Vladislav Šapović nakon pitanja kulture osnovne škole. Ali nisu ga dobili, dobit će ga preko Facebooka, javno. Pa ti vidi, znači ja tu nisam ništa napisao što nije istina, menjanje učenika u grupama je bilo, moje je pravo da informišem, znači dok radim ministarstvo, ti, što se mene tiče, možeš sutra mi daš otkaz, ti ćeš raditi ono što je ovdje atmosfera kako sam ja došao. I što je atmosfera, znači nema ja šta da pričam, znači ovdje ja godinama, znači ista je situacija. Evo, čime se bavi sjednica nastavničkog veća, prije nego što se to pročitala, bavi se likovnom kulturom i nastavnikom, to je sa mnom, ostalim predmetima o nastavi, nema priče, znači u celoj priči sam bitan ja i ništa više. Eto, to je škola godinama. Ja nisam mi, nego sam Radoslav Šaponjić, ja sam ti rekao, ti nisi sebe zaštitila, znači ministar je dužan i ministarstvo da se obavijesti o radu svake škole. Ako ti, znači, imaš neke, mere koje želiš da preduzmeš, izvoli preduzmi. Ja da ovdje slušam, znači, komentare na ovo, mene to ne interesuje. Ja ću poslati nove izveštaje i nemoj da misliš da ću ja na tome stati. Ću sebe da zaštitim isključivo istinom i demantovati svega ovoga što piše ovdje. Skoro kad svega. Rekla si na hodniku, kad sam ti prijavio da su upisana je bila Marina Tošić, iako je bila na času, upisana je izostanak, ti si rekla da to nije tvoj problem. A čekaj, ko kontroliše rad odjelskih starešina u školi? Jel treba ja? Ne, nego treba da se obratiš odjelskom starešinu. Ja ne mogu da se obratim odjelskom starešini. Ja ne mogu da se obratim odjelskom starešini jer ih očigledno niti žele da se obratim nekad. Tvoja je dužnost, znači da sve ovo vodiš, o svem ovome računa. A ne ja. Razred starešina ima svoje obaveze. Pa ja nemam, ja sam ovdje došao sa ulice, jel? Zato odjeljenske starešine imaju dodatak na svoja primanja i to rade. A ja ću se braniti da se zaštitim isključivo jedinom istinom. A istina je sljedeća. Jer nisam mogla da zapamtim sve ovo što imam da demam. Elektronski dnevnik u školskoj 1819. rađen u drugom polugodištu paralelno sa papirnim, cijelo polugodište i to je praktično bila odluka. Svi nastavnici i sve kolege koji su imali potrebu na početku ove školske godine da bilo kako šta se u ovoj školi ovako svaka i radi? To je moje ključno pitanje. Ovako se svaka i radi. Satima navršni rad na ažuriranju elektronskog dnevnika. I konstantno komunikacija sa nastavnicima na odjelskim starešinama za sve ono što je potrebno. To je ovako svaka. Satima, danima, miroljubov rad na aktiviranju Moodle i aktiviranje nastavnika da rade sa djecom i da oni rade na Moodle. To je i obuka kolektora. To je ovako shvatanje rada. Čekaj, samo, ne, a ja sam sve to protiv toga radio, jel? Jesam ja ovdje na prethodnim sedmicama rekao da mora da se radi na platformi, sad ne mora, jel? Sad ne mora. To ćete ministarstvo reći da li mora Moodle da ima odabran rad na internetu ili ne mora, pa to ćeš s njima pričati. Nećeš sa mnom, nisam ti ja ministar. Izvoli, pričaj slobodno. Pričaj. Dobro, pa možeš da mi udaljiš, evo. Napiši, udalji me. Prosljeđivanje šifri za sve moguće, elektronski dnevnik je ostao rad odjeljenskih starešina na maksimumu bio, ja ne znam stvarno šta još. Dalje, dolazilo do promjene sustava, promjene korigovane i smenjali su spiskovi i stavljeni na stolove. Promjene grupama, nakon podjele, i nekim situacijama, zbog prijevoza, zbog
Vama ili roditelja učenika. Postoji mogućnost da je neko greškom negdje upisao pogrešno izostanaka. To je nešto što se može ispraviti. Tako da mislim da nije pretjerano. Isto tako, malo što sam već rekla, tako da je izostanaka i dolazak u školu, opravdavanje izostanaka, u životu nadležne odvijesti starešine, zato postoje, zato u zakonu stoji da odvijenje mora imati odvijesku starešinu, jer on se bavi tim. Ne bavi se direktor škole time da li je jedan učenik u 5.2 razredu došao danas u školu ili nije. Zato služi odvijesku starešina. Da to može direktor da radi, ne bi postoje odvijesku starešina. I zbog toga, umanjenje plate za avgust nije bilo samo vama, nego je bilo svima, zato što je prosto segment manje radnih dana u avgustu bilo, deo avgusta je bio odmor, to su neke korekcije u skladu sa 12-mesečnim prosekom, u školi se ne obraći prekosu, da ti nešto završi. Nema isplatnog listića za taj mesec. A da vidim. Za avgust nema. Za avgust nema. Pa Svakom trenutku može da dođe, uzme i papiri, nikad sigurno da niko nije odbijen da se odbije, da mu se redo ti papiri, nije da vreme vaše stanje, da vreme neke gasusa. ja ću je tražiti sutra. Nema razloga da se to ipak izgleda sama, da se potroši to papira, ali stvarno da negdje ravno da je roditelj. Nikad niko nije odbijen da se je došle sad dan i zadnji sve ipak izgleda, nisam potak bio uvijek dobro svakim papirima. Tako da, nakon nema koje se dobilo, koje se mi upući danas, da ja sam toga razgovarala vezano za aktivnost odvjetničkih starešina i razgovarala sa razlog vezana vezano za razlog kako se korektite potrebe i dalje raditi na tome da se vlasni na plaćom zadanje. Ono što je sad jako važno što je ovo. Svaki narod u ovom apsolutno nisu nije došli. A u svakom od dijelova koji su izbući, to je ne da se možda da ne računati nisu treba da ne računati nisu računati, ali dobro. Pa to moraš da radi. Pa ja nisam slikao elektronski dnevnik kad je učenik bio upisan, pa sam ja ispravljao ono što sam radio po defaultu. Ako treba, ja ću odmah da slikam na računaru sve što radi na elektronskom dnevniku, pa ćeš imati dokaz. Ne ti, nego svako. Ali nemoj da me praviš lažovom, izvoli, ja ti kažem. Pa jo. Treba dokumentovati. Sada vratim, znači da slikam. Dobro. To će se lako provjeriti. Lako će se provjeriti to. To će se sve lako provjeriti. Hoće. Ja nisam dužan ovo da slušam, ali ajde. Ne želim da me prekidaš. Svaki navod želim da dokumentuješ. Ono što je nerad, netučnost i kriminalne radnje, to je nešto što je, ja ne znam kako to karakteriše. I karakteriše osim urede cijelog kolektora kao ličnu uvredu, a odmah na nekom drugom mjestu. Znači to tako da se zna. Čekaj. O tim kriminalnim radnjama možemo da pričamo, ali ne ovdje. Hoćemo. Kriminalne radnje, moj kolega, te što sam više puta preskočila da sankcioniše pojedina ponašanja. Pa izvoli sankcioniši. Sankcioniši na papiru, dokumentom. Izbacio Vladanku sa časa koja je meni ušla na nastavu. Zato ćeš da odgovaraš. I ti... Ne, zato što si sad rekao ćeš da odgovaraš. Ja nisam ušao Vladanki na čas, nego je ona meni ušla na čas. Ona je meni ušla na čas. Prekinula nastavu. Zato ćeš odgovarati. Što si rekao? Ne, zato ćeš da odgovaraš. Zato ćeš odgovarati. Zato ćeš odgovarati. Budi se...
I to je nadležna školska uprava da mi se dopuni u drugoj školi gdje ima čas likovnog. Nisi mi dala čas, nego... Ne. Ja ti kažem šta je po zakonu, a ti pričaš šta hoćeš. Izvoli. Što me nisi prijavila na Dositeju za likovno. To je tvoja greška. I zato možeš da odgovaraš. I hoćeš da mi uzmeš čas? Uzmi. Uzmi čas, a mi napiši novo rješenje o raspodeli časova. Ne, nemoj da mi se mešaš, Ređo. Ja pričam. Izvoli. Evo, pričaj. Pričaj. Reci. Svaku toku žodem, svaku trenutku sam uradila zato što sam tako htjela. To nije nikakav problem. I nemam namor da povučem reč. Evo moj sačkaj moj. Žuri ti ja isto koji izvijam. Tako da neke stvari prosto ovdje moraju da se kažu. I moraju. Ajde, molim da samo ja kažem do kraja ovo što imala. Imam dve rečenice samo kažem. Ja mislim da kolege, ja lično, rečenica da sam ti ja ušla na čas ove godine, ko zna koliko puta je prekla mi nastavu. Ušla si jednom. Nisam ni jednom. Jednom. Ušla si, donijela si neku kovertu za učenik. Ja dala kovertu za učenik. A ima video nadzor u školi, ja ne smijem da lažem, znači to može lako se provjeri. Jedino ako nije obrisan video nadzor. Ima. Jednom jesi. To nije meni zabranjeno stojim, jedino ako hoćete fizički da me naterate da... Kolega, ja ću da ću zamonik reku, da me sašaš... Ajde, reci. Ne, u redu je, ali hoću da bude prvi što se javio. Ok, ali nisam htio da dam jednu glasu, ako se javio. Osjećam se vrlo loše, mnogo mi je neprijatno kad mislite ovako. Kome nije? Prosto nekako gubimo dostojanstvo i nismo grupa intelektualaca koje bi trebalo da budemo, nego osjećam se kao na nekoj pijačnoj raspravi i ako mogu da pomogne, ja mislim da mogu, to sam htio da kažem. Ovo uopće nije, možda je tebi lakše nego to svi kažeš, ja pomoći sam slušao to, kaj ne zato što ti se teo nešto i ne mogu da ču, kao nešto, zato što prosto to ne pripadalo slučaju. Ako mogu da ti pomogne, tebi je možda lakše da to podeli sa mnom, ali treba da se otvori disciplinska komisija, u toj disciplinskoj komisiji treba da bude obavezno pravnik koji će da istraži sve to. Ako je to tačno nešto, ako je vezano za kolektiv, mi treba da predstavimo sve mene da budemo bolji u radu. Ako je to netačno, ako kolega greši u radu, on treba da odgovara kako god krivično je lepo, ali to nije za onaj skup obliki. To možete samo posle da iznesete disciplinska komisija je na osnovu nalaza, a ako mislite da vam treba pomoć nekoga, vi možete pozvati nekog suprve, možete pozvati pravnika iz ministarstva prosvete. Eto, prosto se nekako osjećam loše ovdje i što ja... Osjećam se ja loše godinama kad slušam nastavnička veća u kojima si glavni ti lik, u kojima si ti glavni lik, a sad si opet glavni lik. A sve to što se tiče mene, pošaljite me na sud, ali neko će odgovara i za nešto drugo, znaš. Ti i još mnogi, hoćeš sigurno, i bez suda ćeš odgovarati. Nemoj ti mene da pominješ, jel ti jasno, Kuveljić? Nemoj da me pominješ više, jel ti jasno? Jel ti jasno, nemoj da se me pomenuti. Ako imaš negdje, idi prijavi me, znaš. Ima smisla. Neće ja da trpiš, neće ništa trpiš. Izvolite, sastaviti komisiju, izbacite s posla. Izvoli, ja, hoću ovo da se brzo. Neće se, ali ovako neće trpiti. Dragane, ja sam napravio mislim, ja kažem toga, malo sam podila kolegu na razgovor. Drugi put je došao i rekao je, sve što imaš u zemlje nastavničkome redu je bio u kancelariji, sve. Ja imam, znači, prenosim. Druga stvar, imam jako veliki pritisak iz školske uprave, jer su mnogi ljudi ovdje prozvani da legitimno podržavaju naš takozvani nerad i oni žele da to moraju. I prosto sam nekaj bila prisiljena da
ovaj način. Meni je mnogo jasnije nego tebi. Razumiješ? Meni je mnogo jasnije nego tebi. Ali ja sam bila prisiljena da upravim ovo. I nećemo se razgledati, nećemo stegati, i nećemo napadati kolege. Ja nikoga nisam napao. Dokaži mi da sam napao. Znači, opet izmišljaš. Pa mogu da priđem i tebi sad. Jel to problem? Jel ti problem? Što bi bilo? Dva nedelja ubacao. Što bilo? Pretiš, jel? Ja ne pretim. Kako pretio sam? Kako pretio? Mesto i nema Što smo pretio? Kako ne pretio? Pretio si, Dragan. Kako je? Kako je? Tvrdim da nisi ja jesam. Pa prijavite to. Kako je? Kolega, ja sjedim tako. Mulja nije ni protiv. Imaš pravo da kažeš da on ti. Mislim da svaki problem možemo da rešimo razgovorom, dijalogom, bez pretnji, bez vike, bez navikivanja, bez ničega. Ja zato ovdje i zato sam ovo iznijela, zato što sam, nisam ja priliku na drugi način da to uradim, sad sam rekla problem, iznijela problem, želim da ga rešimo, ali ne i vikom, i tekom, i navikivanjem, nego isključivo razgovorom, demantovanjem, Pa nema argumenta. Molim vas, davanje prekida, kao što ste mene prekidali. Znači, Ja ću kolega tebe da saslušam, mislim da treba saslušaš i ti, i mene, i svakog od nas. evo reci što si. Evo vidiš, znači da kažem, naravno. Za mene ovo nije nikakve iznenađenje, ali upravo da će reći stvari. Deo krivice pripada nama. Zašto deo krivice pripada nama? Zato po jednom se dešavaju nekakve stvari bez bilo kakve naše reakcije. Neke od tih stvari je, rekla malo pred direktorica. Đoka prvo, pa Sabina, pa Vladanka, a već da ne pričaju detalje koliko puta se dešavalo na sednici nastavničkog veća. Nijedanput nismo reagovali. Nijedno. Verovatno je to... A šta se dešavalo? A šta se dešavalo? Ti shvatio kao odobravanje da bi nastavio dalje. Šta sam nastavio dalje? Čekaj. Ali moraš da mi kažeš šta sam ja to ona sednica na nastavničkog veća, šta ste vi to trpili? Mene tebe nije strah. Ja ću tebe da saslušam normalno. Nije mene nikoga strah, Mislim ne boj treba se. se saslušam. Nije mene ovdje, Idi, znači. sedi tamo Evo lepo, mogu ovdje pokušaj, sediti. ja ću sebe da saslušam. Mogu da sedim. Sedi, možda sediš govori. A šta ste vi to na nastavničkim većima trpjeli od mene? Šta sam ja tu radio ranije? Alo, Šta sam ja tu radio? završio priču, nisam A ne, završio nisi mi priču. rekao šta si to Nisam trpio? završio priču. Mene i predmet likovnog, jeli? Neću ti sve. Pa reci. Naravno, treba da se kaže. Reci. Jedan ovakav kolektiv sa ovoliko rezultata i mislim da smo po rezultatima koje smo ostvarili prethodne godine prošlo ne računam da smo najbolja škola. Imamo, evo večeras smo vidjeli sliku, a znamo svi Tanju, ja sam 40 godina ovdje i mogu slobodno da kažem da je ovo najbolji direktor koga sam imao za 40 godina. Vredan, radan, odgovoran, posebno njen odnos prema nas. To je za svaku pohvalu. Negdje ona tu, nemam razloga nikoga da počnem da spuštam nijednog trenutka. I sada da neko dođe nas i naziva kriminalcima. Nije kolega u redu. Prvo... Ja nikoga nisam nazvao kriminalcima. Ona je i tebi i svima. Ja nisam ovdje nikoga lično prozvao. Ako si ti našao prozvan... Pa to nije morala. Trebala je podesiti ideju da me prijavi i da ide na likovnoj drugoj školi. Zašto si se ti, kad se ti, recimo, meni ili bilo kome od nas obratio, a da te nismo kulturno, fino, udostojili i pomogli? Po bilo kom pitanju. Po pitanju? Po bilo kom. Da li si ikad došao i tražio nekakvu pomoć da ti nismo izašli u susret? Koju sam ti ja pomoć? Vezano za decu, za bilo šta drugo. Ja sam se obraćao godinjskom starešini i to je tvoja obaveza, alo. Nisam ja tebi došao na vrata, a ti tražim pomoć, alo. Na mjestu kojem sam sada, jesam ti uvijek izašao u susret. A to je tvoja obaveza. Da li ti znaš To je tvoja obaveza. To je tvoja obaveza. Da li ti znaš da mi stalno imamo pritiske na savjetu roditelja
da ste rešili problem likovnog vaspitanja. Ti znaš na što tvoj čas liči. Na šta liči? Da, pa znaš ti... Pa ja imam dokaz za moj čas. Ja sam te par puta video sam kad si kod Osmaka bio dole u likovnom vaspitanju, vidi se. Nijedno dete ne sedi na svom mjestu. Jel može da radi? Moja organizacija nastave je potpuno meni prepuštena. Prepuštena, Sve ali... ove godine ja imam ovde, sve ocene, sve... Ne možeš ti to meni da podmećeš, čoveče. Ko će mi izbaciti iz posla, izvoliti, piši što hoćeš. Ćete biti u kapitalizmu. Nisam završio. Nećete mene ovde pričati priče. Ti meni kažeš da... Ti meni pominješ likovno, ne pominješ kad si hvatao ovu malu za Jakušu za vrat, kad si ovde išao u sekretarijat. Čekaj bre. I za sve to je hvala. Halo, pa koja hvala bre? A nek se brani, reći, branite, šta hoćete, slobodno. Da li si ti svjestan? Halo, ja neću ovo trpim. Šta si ti rekao tu? Šta sam? Da si nas nazvao kriminalcima, ljudi jedni, radnike jedne Jesi ti to prozvao? Svim ovim što sam rekao ti je nazivaš kriminalcima. A je to normalno? Ja tražim, zaista, i predlažem prvo, da se za sve ove navode lepo, argumentovano odgovori. Da ministarstvo pošalje da izvrši uvid činjenicom na sve ovo o čemu pričamo. Da ministarstvo dođe i ispita rad kolege Šapunića. I ostali, naravno. Ja nisam protiv toga. Svi ostali, da vidi zaista da steknu uvid, da li smo mi to takva organizacija ili ovo neka druga organizacija. Ja mogu sad da pričam ovdje unazad godine i dok si ti bio pomoćnik direktora Slomljene prozor u Eteskoj samo kod mene. Šutaju se samo kod mene kohorte od strane učenika prošlih godina. Lomljene stolice ostaju samo kod mene. A ti si pomoćnik direktora. A čekaj, hoćeš li ti to da onda negiraš i da kažeš to nije bitno, nego je bitno što ja radim? Da li ja treba da stojim pored da mi gledam četvrte svojim stolicu? A imaš dokaz da su oni slomljene stolice? Ja sam snimio i došao kako su mi ubačene slomljene stolice na čas. Kolega da ti kare, ti utvrdi ko je za sve što su, a ti na svoju učionicu ne da odgovoran za rad. Ja u učionici ne spavam. Imam časove, kad imam, a pomoćnik direktora Luža Nisko kao direktor za cijelu zgradu. Jesi dobio tačno broj stolica, jesi obezbedili da sve imam ja toliko prijava svih ovih godina da ja nemam čega se plašiti. Ovome možemo da pričamo do ujutru. Još jednu rečenicu iskrati, molite. Znači, ja ću da skratim. Ti si se dogovorila i kolektiv je dogovoren da mi izbacite, izvoli, radi šta hoćeš, ja se ne plašim. Dalje sljedeće. A ja neću odgovarati sigurno. Ima to prati sve. Ne se kiraj se tako. Ne mogu da shvatim, ti si obrazovan čovjek. Ako te si obrazovan čovjek. Slušaj, nemoj meni da pričaš kao da sam ja došao ovdje s ulice, alo? Ona je legalno izabrana, kakva je, takva je, ona je tvoj, moj direktor svih nas. Pa čekaj, o čemu ti pričaš? Ja pričam o onome što se radilo u septembru mjesecu, vi to branite. Vi to branite. Evo Stimiću, koliko i pa neću ti. Kako mi neću da ti dođeš na razgovor? Ne, na razgovor, naravno, ako si uredno pozvan, ti treba da dođe. Jel treba da dođe? Neću dođe. Evo, na sednici svoje. Ili jednostavno mi, hoćemo još ovo reći, mi nema sluča da sedimo, da gubimo vreme, da ti stalno i uporno vršiš napad na... Koji napad? Koji napad? Pa koliko puta je toga bilo? Koji napad kad ja prijavim ono što se ne radi u školi kako treba, to napad? Ja nemam čega se plašim, izvoli radi što hoće. U nedogled pričamo neku priču. Ovdje je činjenica jedna. Da se neke stvari, kolega, ja, znači, bude ovaj razgovor snimljen na vašem telefonu i službeno privatno svoje službe. Evo ti ga Facebook. Ne interesuje me šta je na vašem telefonu. Jel zaprećena kazna? Zašto, Damire? Bez odobrenja. Sve ono što sam postavio, isto to je problem, znam ja, sve sam informisan. Sve sam ja informisan, ali nemoj ne misliš da se ja toga plašim, ja imam dokaz, video nas. Ovu diskusiju da završimo.
Prvo i osnovno, znači, činjenica je, 2 puta si pozvan na razgovor, nisi se odnosio. Kome? Slušaj, ja hoću ovo skratiti. Imaš dužnost direktora, pravo, napiši, neću da slušam ovo. Pa napiši ponovo šta god hoćeš. Napiši šta god hoćeš, znači šta preduzimaš, kakve bi, izvoli. Sjedite malo, a dobro, neće vas smijeti, svima nam je loše i ovo je jako neprijatna situacija. Meni uopće nije prijatno što je ovo bilo, što sam prosto da kažem bila prisiljena da ovako nešto izgubim, da ovako nešto kažem, osim svega što smo pokazali malo pre. Znači, ali prosto negdje situacija i pritisak sa druge strane i traženje reakcije od nadležnih sa naše strane je izazvalo ovo moje iznošenje problema na nastavničkom veću. Kakav god da je direktor, ako vas službeno pozove na razgovor, vaša radna obaveza da se tom razgovoru odazovete. Ako se ne odazovete, postoje odgovarajuće mere koje ćemo naravno u skladu sa... Evo, ja skraćujem to, ja ti kažem, tvoje pravo i ispuni, napiši na dokumentu, znači na papiru šta sve preduzimaš, zbog čega i sve mora biti zavedeno, dokumentovano. Da, I mi to... Ja neću ovdje se raspravlja. Ja sam ti prijavio na hodniku da je učenica upisana u izostanaka bila u školi. Ako ti smatraš da ti ne treba time da se baviš... Smatram da ti ne treba se baviš. Ha, ti si dužan da obavistiš, da razgovaraš sa odjelskim starešinama, ne ja. Znači, tvoja je dužnost, svaki odjelski starešina, sve što imaš kao ovih godina, ali... Ja ti kažem, sve što hoćeš da preduzmeš na papiru moraš imati, znači i taj otkaz, sve. A ja to čekam, znači, sa zadovoljstvom. Znaš zašto? Zato što će biti sve drugačije. Ovdje je apsolutno nemoguće objasniti kako treba kolega da se ponaša u kolektivu koji je jedinstven. Ti tvoj kolektiv smatra je privatno, a ti preduzmi ono što je po zakonu. Po zakonu. Među 50 ljudi je na jednoj strani, a 50 ljudi na drugoj treba da se zapita... Ja ti kažem, izvoli, daj mi otkaz, šta god, slobodno. Ja to čekam. Znaš što je zadovoljstvo? Jer bit će, znači... Nećemo dalje, kolega, ćemo se zakon. Ispite, molim ti šta se htjela da kažeš da prosto negdje sam ovako, naravno, šokirana sa cijelom ovom situacijom, ali prosto se pitam odakle uopšte bilo kome potreba, i tebi, Atislav, između ostalom, da bilo šta prijavljuješ bilo kome, mislim, ne vidim čini... Moram da te, evo, ja se prekrenem. Moram da te... Evo, ja... Znam šta te... Samo postavljam, znači, ne vidim čime si ti ugrožen od kompletnog kolektiva i direktora, svima meni isto plata bila jako manja i šokirana sam bila šta se dešavalo, postavila sam pitanja, dobila sam odgovor, znači, mislim, prosto ne vidim razlog. Evo da skratim, znači, zašto, nije samo sad, ja sam prijavio, jer sad su druge okolnosti, znači, mi nismo u normalnoj situaciji, u normalnoj školi. Ako vi mislite, čekaj, ne, u normalnoj nastavi, izvinjam se, ako je to tebi smiješno, ja sam napravio lapsus, izvoli, smej mi se koliko hoćeš, ali stanje u kojem smo trenutno sad i koje se tek sprema, izvolite, nemojte da mislite da niko ne prati sve što se dešava. Ja neću, znači iz tog razloga moram da prijavim da dođem u situaciju, da upadnem, znači, u situaciju da nešto ne uradim kako treba. Ja ako sam ti prijavio sve što sam ti prijavio, sve što sam ti slao, sve što sam se na kraju žalio, znači to je moje pravo.
To sve lako može da se proveri. A šta je kola? Meni niko nije, ali ja neću da budem u situaciji da meni neko kaže radi ovo ili ono, da bi ja sutra, znači, odgovarao. Prosto ja znam šta znači. Ja se ograđujem i radim svoj posao kako treba. Stani. Ja nikome nisam od vas, nismo ovih godina, nisam rekao zašto vam je ocena takva ili takva je uticao na vaš rad. A vi ste svih godina ovih, ne od početka, od 2005. ovdje tako se ponašali. Ja vam govorim, znači govorim vam lepo, znači izvolite. Vidjet ćete šta će se... Pa čekaj, a moram da obavijestim ministarstvo, ja radim u školi, ne radim u komunalnom. Ja ne radim... Čekaj, niko me nije ugrozio. Niko nije mene ugrozio, ja sam opisao šta. Pa čekaj, stani. Ne. Daliborku sam prozvao da sam... Samo da saznamo povod. Daliborka me je presrela na hodniku da se upišu ovi planirani časovi. To je toliko jednostavno, ja sam poslao poruku, toliko jednostavno i ona ili bilo koji jedinski starešina može sve ono... Može sve da obriše i ja isto mogu da obrišem sa svakom odnijelskom starešini tamo moje planirane časove izlikom. To su rekli meni, nisam se žalio. Čekaj, a moram da prijavim. A što? A čekaj, što? Pa da li si normalan? Čekaj, ja za to neću odgovarati. Vama je to smešno, zoli. Sve si mogao mirni. Zoli. A ne ministarstvo. Ja ti lepo kažem. Sjedite da zaključimo sjednicu. Zoli, sve dokumentuj, daj mi otkaz, jer ja je to čekam. Znači, ja ne mogu... Sjedite da zaključim sjednicu, ova rasprava, očigledno mesecine neke stvari se nekim ljudima ne mogu objasniti. Tako da, ja ne vidim, apsolutno, ne vidim problem u tome da kolegi kaže, možeš li ovo da uradiš. Apsolutno ne vidim ni jedan jedini problem u kolegijalnosti, koju mi uvek imamo, koju smo uvek imali i koju ćemo uvek imati. Ne vidim problem. Ali, pošto očigledno postoji problem, molim vas da od sad svak radi svoj posao i da, ukoliko ima slobode i mogućnosti, zamoli kolegu za pomoć. Ukoliko nema slobode, bilo svog kolegu nemoj da uznemirava, da se ne bi našao prostor. Prema tome, treba na vrijeme da kaže šta treba da se radi. Ja ću dalje. Ne treba ja ništa zvanično da kažem. Ako se svaki kolege je nešto objasniti. međusobno dogovore da urade neki posao zajednički, timski, čemu je problem, ljudi? Ja ne vidim problem u tome ako smo se dogovorili da nešto uradimo svi zajedno i da ubrzamo proces. Ne vidim problem. Ja ne vidim problem u tome. Problem je bio da se ja posle opet prozovem da ja nisam odradio svoj deo posla. A što bi se bio? Čekaj, a što ne bi? Evo šta kako ste se ponašali. Prijavio kolege, a ne besmislena je dalja rasprava. Znači, ja ću uzeti korak u skladu sa svojim obavezama i zakonom, sve ostalo ćemo vidjeti šta da. U skladu sa zakonom... Jel završili za kasnije? Jel završili? Još tako te napominjem, svaki snimak koji bude objavljen bilo gde, tužite i službeno primak. Slobodno. Za ovo. Slobodno. Rekla sam ti da ističeš telefon na sednici nastavničkog veća. Znači, Ne, ja, moj telefon ne uključen, imam Facebook, ako to tebi smeta, slobodno prijavim. Evo ti Gdje je to Slobodno. Slobodno, radi. Ja ti kažem, samo nemoj da uradiš nešto, a da ne budeš evidentirala i to ne bude po zakonu. Evidentirat ću svaki tvoj nedolazak, da znaš. Evidentirat ću ja, shvatim. I ne radi nedolazak. Nedolazak je moj povod. Ovo ne radi, nisi došla. Ne. Slobodno, kaži me prema tome. Ali ja ti više u kancelariju neću ući. Ama ti moraš da dođeš u kancelariju direktora na poziv, direktora na individualno. To si dužan u svojoj radnoj obavezi. I ako nećeš da... Ne moram, pa ti vidiš šta uradiš. Slobodno. Ja sam neću. Da idemo ovako.